Siniša Ubović u Nišu posle dužeg vremena, izuzetno upečatljiva, izuzetno iskustveno upotrebljiva, izuzetno autentična u svakom smislu te reči radionica. Na koji način će nam nova znanja o odnosima na svim poljima života uticati na kvalitet istog? Ja se iskreno nadam da će uticati u velikoj meri. Ja prvo želim da zahvalim na najavi, na pozivu da prokomentarišem evo sad radionicu, a pre svega želim da čestitam svim Nišlijama koji su se odvažili da dođu na ovu radionicu, jer doći na radionicu ličnog razvoja uvek zahteva određenu vrstu i otvorenosti i hrabrosti, jer mi kad dođemo na neki ovakav program, onda smo svesni da moramo malo da radimo na sebi, da moramo malo da otkrijemo neki deo sebe, da otvorimo neki deo sebe, ne pred drugima, nego više to pred sobom. Radionica, kao i svaka koju kreiram, uvek ima taj iskustveni moment, jer uvek želim kroz svoj rad da ne budemo na teoriji, nego da zaista kroz praksu prođemo kroz nešto, da ljudi odmah, evo kao što smo imali priliku ovde da vidimo, da se odmah dešavaju neke promene i da se odmah otvaraju neki potpuno novi uvidi, i ja sam siguran nekako evo iz ovih komentara sada ljudi kad odlaze da je bilo izuzetno značajno i da će u velikoj meri uticati na kvalitet odnosa, ali pre svega na taj odnos koji moramo da imamo sa sobom da bismo imali dobar odnos sa drugima. I kad sublimirate sve, i glumačko iskustvo, i knjige koje ste pisali svih ovih godina, i dugogodišnje iskustvo u radu sa ljudima, kakva je vaša percepcija u ovom trenutku? Menja li se naša svest, odnosno širina svesti? Koliko ljudi postaju zaista otvoreni da rade na sebi i da sa tom svešću direktno utiču na svoje uspehe, neuspehe, kvalitet života, odnose sa ljudima koji su tema današnjeg susreta i na sve ostalo u životu? Ta slika se zaista menja, i kada sam pre 15 godina kao neko među prvima verovatno koji je počeo da se bavi ovim temama i prosto ovom vrstom rada, sećam se kako je to bilo kada kreneš ono sa vrlo malo nekih ljudi koji su spremni. Ja sam se uvek divio kako ti ljudi uopšte se odluče da naprave taj korak, da dođu negde na neki seminar, na neku radionicu. Sada evo vidimo da je sve više ljudi, da ljudi sve više shvataju u stvari da je taj neki stari način razmišljanja u kom su nam drugi krivi za sve što ne funkcioniše u našem životu, da je to prošlost, da mi, mislim, može li da se desi da jesu neki ljudi uticali na to da danas ne budemo tu gde bismo želeli da živimo, ali mi sad u ovom trenutku stvarno možemo da izaberemo da drugačije gledamo na to i da sada napravimo mi i donesemo neke potpuno nove odluke koje će da vrate praktično moć u naš život. Dokle god se žalimo na druge, dokle god smo u problemu sa onim što se dešava oko nas i dok je sve to negde van nas, mi smo praktično svoju moć za promenu bilo čega stavili i smestili u ruke nekih drugih ljudi, okolnosti, i to nas čini u stvari nemoćnima. I kao što kroz ovu radionicu i kroz svaku jednostavno pružam ljudima upravo te konkretne smernice i alate kako da se ta moć zaista uzme u svoje ruke. Jer to, kada kažete nekom uzmi život u svoje ruke, to zvuči lepo i onda kaže, a to je floskula. Ali evo, kada prođemo kroz radionicu, mi smo prošli kroz nekoliko procesa gde smo zaista to radili, i ja sad znam da ljudi odlaze odavde sa jednim potpuno novim iskustvom za koje nisu znali da je uopšte moguće. Evo sad mi jedna žena rekla, kaže, Siniša, ja sam došla zbog jedne stvari ovde, a kad je krenula radionica ja sam shvatila da ja u stvari imam neki potpuno drugi problem. I to je u stvari fantastično kada zaista ljudi dođu do nečega o čemu nisu ni razmišljali da je kočnica za njih, i kad otkriješ tu kočnicu ti si već na pola puta da to rešiš. I kao što su rekle neki od učesnica ove radionice, među kojima sam ja, da li u manjini, ali vidi, ja sam zadovoljan. Izuzetno je važno to što smo uspeli da osvestimo mnogo toga od nekih sadržaja koji nas blokiraju u svakodnevnom životu na svim poljima. Izuzetno je važno to što smo uspeli da nas na neki
vrlo autentičan način podučite asertivnosti umjesto one stalne tendencije ka konfliktu, tet-a-tet rešavanju problema, izazova i ostalih, da kažem, negativnih vidova komunikacije. Da. Drago mi je da je to takvo, da je i takav utisak i eto, to smo nekako imali priliku i da vidimo. Pa mislim da je suština u stvari kad bi ljudi shvatili da smo mi uglavnom u životu reaktivni, mi samo nešto reagujemo, mi ne stignemo uopšte da zastanemo i da kažem čekaj, šta mi se ovo dešava, pa je li ovo dobro za mene, ili ovo nije dobro, je li ja ovo hoću ili ja ovo neću. Mi vrlo često uopšte nemamo pojma ni šta bismo hteli, ni šta želimo, ni šta nam se sviđa, ni šta nam se ne sviđa, i onda posle budemo ljuti kada stvari izmaknu kontroli, a u stvari ne shvatamo da smo mi dozvolili to, samo zato što jednostavno nismo bili uopšte u fokusu na to koje su naše želje, koje su naše potrebe, i jednostavno se tako desilo. Hoće li biti češćih dolazaka u Niš, Siniša? To svi pitaju. Poslednji put smo se slikali pre 4 godine, što je mnogo, ima mnogo. Toliko. Pa ja nemam taj utisak, stvarno da je toliko prošlo. Pa evo, ja stvarno volim Niš. Evo, jutro sam i snimio neki story na svom Instagramu i kažem, stvarno sam u gradu koji obožavam. Ja baš volim Niš. Ti znaš, pričali smo mnogo puta, ja stvarno volim da dođem u ovaj grad. Ovdje imam i prijatelje, ovdje sam mnogo puta na festivalima filmskim bio, ovdje sam bio i na pozorišnim festivalima. Volim ovu energiju, ovaj neki mediteranski duh koji je stvarno neverovatan. Iako nije grad na moru, ali ima taj neki vibe. Evo, razmislit ću, pa možda bismo mogli ponovo na jesen nešto da organizujemo. Eto, da ne bude da sam zapostavio Niš, ali ja generalno ne idem uopšte u druge gradove, uglavnom radim u Beogradu, i ljudi koji žele da rade sa mnom dođu na vikend. Ja se izvinjavam, meni zvoni telefon. To je malo nepravedno prema nama, ali evo, prilike... Nije nepravedno, znaš, zato što jednostavno ne mogu da se multipliciram, ne mogu da budem u isto vreme na više mesta, iako bih želeo, tako da, ali eto, radit ću i na tome. Hvala puno na ovom razgovoru, hvala na dolasku u Niš i na jednoj akciji u vidu radionice, odnosno seminara koji je oplemenio veliki broj Nišlija. Televizija Zona plus HD će biti uvek tu da afirmiše vaš rad, da pomogne u svakom smislu te reči. Hvala na razgovoru. Hvala puno Marina. Sa kakvim utiscima odlazite sa radionice Siniše Ubovića u Nišu? Prepuno sam pozitivnih utisaka i ova radionica mi je pružila dublji uvid u ljudske odnose, i sa ove radionice odlazim sa još većim razumevanjem kako zapravo međuljudski odnosi funkcionišu, i to da svi imamo iste potrebe, a to je da nas ljudi čuju, razumeju, da budemo viđeni i da svima nama fali samo to razumevanje. Hvala puno. Hvala. Sa kakvim utiscima odlazite sa radionice Siniše Ubovića u Nišu? Ovako, hvala na pitanju, s obzirom da je prva radionica, jako sam zadovoljna, znači oduševljena sam, nisam znala šta nas čeka, ja sam više mislila da je neki seminar, ali se toliko lepo osjećam, toliko je bilo zanimljivo, pitanja, odgovori, interakcija, znači presrećna sam, mislim da ću u buduće ići na svaku, tako da zaista odlazim onako puno utisaka i puno lepih utisaka, savršeno mi je bilo, mnogo sam divnih ljudi upoznala, tako da stvarno se baš lepo osjećam i prijatno. Hvala. Sa kakvim utiscima odlazite sa radionice Siniše Ubovića u Nišu? Izuzetno pozitivnim utiscima, puna sam inspiracije i dobila sam duboku spoznaju nekih stvari na kojima treba još raditi i šta treba unaprediti. Izuzetno profesionalno i praktično učenje je bilo danas, koje možemo primeniti u svim oblastima života. Hvala puno.